Treći put vam želimo dobroveče u ovom 100. ciklusu. Krenulo je sjajno, verujem da ste sa nama i dalje u velikom broju i da znate da 100. ciklus sa našim najboljim takmičarima odmiče izuzetno. I zato sam sigurna i da znate da je Sanja Milovanović i večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče, Sanja, još jednom. Više ne brojimo koji put u TV slagalici. Sinoć je bilo opet izvanredno. Koliko razlike? 130 poena, 70-ak poena razlike, tako. Izvanredno, zaista. Šta očekujete od večerašnje partije? Očekujem dobru borbu, pošto protivnika znam ranije kad je učestvovao u slagalici, znam da je tad pružio odlične partije, tako da verujem da će biti neizvesno i dobro. Dobro, da ga predstavimo, onda može. Može. Vaš protivnik je pobednik 73. ciklusa. Rodoljub, koji će mi pomoći oko prezimena. Branić, nemojte se ljutiti, nismo se upoznali tada pre 5 godina, ali evo, zadovoljstvo je moje što vas vidim sada u TV slagalici. Drugi put, ili tako? Učestvovali ste u jednom ciklusu. Da, i sad ovo drugi put. I sad drugi put. Što se niste prijavljivali umeđu vremenu? Pa rekli su da ne mora se prijavljivati ako jednom učestvuje i tako to. A, vidite. Pa sam učestvovao nekim drugim kvizovima. Aha, vidite, nova pravila, pa evo vas ponovo i to ovom svečanom jubilarnom ciklusu. Pa drago mi da su me zvali. Jeste li gledali Sanju? Jesam. 98. Šta kažete? Oduševljen sam. Kako procenjujete njene snage? Pa ona je, mislim, jedna favorita za ovaj kviz, za ovaj ciklus. Ipak budite i borbeni. Pa naravno, nakredem se. Izvolite, vi ste večeras na poziciji crvenog takmičara i dok se Rodoljub smesti, taman toliko vremena nam treba da najavimo slagalicu i da počnemo. I evo prve prilike za poene. Sanja traži slova. Stop, stop, stop. Na ena. Stop, stop. Eba i. Stop, stop. C, eva. Stop, stop. Ala, če vreme. Koliko je slova u prvoj reči, Sanja? 9. Kako je kod vas, Radoljube? 8. Izvolite. Načelnice. Načelnica? Načelnice. Načelnice. Dobro, množina, a vaša? Nebačeni. Nebačena. Nebačeni. Nebačeni. Nebačeni, kao negacija odbačeni. Dobro. Prihvatamo Sanjenu reč, a naša ima 11 slova i to je reč Belančevine. Radoljube, sada na potezu. Odaberite slova. Stop, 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 stop. OKG, vreme. Koliko je slova u još i drugoj reči, Radoljube? 11. Kako je kod vas, Sanja? Isto. Izvolite. Daktilograf. Daktilograf? Isto više. Odlično, naravno, kao i naša. Lep početak ove treće TV slagalice u 100. ciklusu. Nastavljamo dalje. Igra Moj broj je pred nama. Izvolite, Sanja.
Stop, stop, stop. Sanja je odabrala broj 644. Stop, stop, stop. Do koga može doći? Stop, stop. Pomoć brojeva 2778, 2075. Vreme. Da li imate tačan broj, Sanja? A, ne, 645. A vi radili? 642. Izvolite. 8 puta, otvorena zagrada, 75 plus 7, zatvorena zagrada, minus 20, plus 7 plus 2. I tako se stiže do broja koji ste vi prijavili, a evo i postupka za broj 644. U zagradi 75 plus 8 plus 7 plus 2, zatvorena zagrada, puta 7. Radoljub bira svoj broj. Izvolite. Stop. Stop. To je broj 996. Stop. Stop. A u ponudi imate brojeve 6, 7, 2, 6, 15, 100. Vreme. Radoljube, do kog ste broja došli? Tačan broj. A vi, Sanja, takođe. Izvolite. Otvorena zagrada. Otvorena zagrada. Evo. 7 plus 2. Zatvorena zagrada. Puta 100. Plus 15 puta 6. I plus 6. To je to. Da vidimo naš postupak. U zagradi 15 puta 6 minus 7, zatvorena zagrada, puta 2 puta 6. Treću igru počinjemo sa 7 poena razlike. Evo prvog koraka. Trajanov ima veze sa Dakijom. Recite. Stub. Šta vi kažete? Most. Nije. Avgustov ima veze sa Alpima. Sanja? Put. Nije? Dalje. Hartov je hokejaški. Opet Sanja? Trik. Nije? Šta vi kažete? Dalje. Da vidimo četvrti. Žil Rimeov je fudbalski. Recite, Sanja. Dalje. A vi, Radoljube? Kup. Nije. Salatara je teniski. Trofej. Odlično, to je trofej. I da pogledamo. Poslednja dva koraka. Zarobljena zastava je ratni i jelenski rogovi su lovački. Sve je to trofej. Otvaramo drugi deo ove igre. I evo kako glasi prvi korak. Po prirodi je palindrom. Recite, Radoljube. Dalje. Sanja? Oko. Nije.
u žargonu ima veze s neprilikama. Opa, se je napotezalo? Dalje. Sanja? Dalje. Da vidimo treći. Grupa ABBA mu je posvetila pesmu. Šta kažete? Dalje. A vi, Sanja? SOS. Tako je, SOS. Evo, otvorit ćemo i preostale korake. Etimološki ima veze s latinskim nazivom za slano. U pomorstvu ima veze s pozivom za pomoć. Bešamel je beli i milaneze se služi uz testenine. I da vidimo ko će brže naći tačnu kombinaciju, Sanja ili Radulju. Izvolite, Sanja. Tri skočka tref. Dva pogođena, jedan na dobro mesto. Skočko tref, pik pik. Dva pogođena. Skočko tref, herc herc. Jedan pogođen. Skočko, karo, pik, skočko. Tri pogođena. Skočko, zvezda, pik, skočko. To je to. Dodali ste svom rezultatu još 10 poena. Evo vaše šanse, Radoljube, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen, ne na dobro mesto. Skočko, skočko, pik, pik. Ništa. Tref i 3 herca. Dva pogođena. Tref, herc, karo, karo. Svi su tu, samo traže bolju kombinaciju. Tref, karo, herc, karo. I to je to. I vi ste dodali svom rezultatu 10 poena. A sada pitanja, odnosno igra ko zna zna. Da pogledamo prvo. Iz kog jezika potiče reč detektiv? Sanja? Latinskog. Tako je, to je tačno. Odmah idemo na drugo. Čiji je splav u naslovu slike Teodora Žerikoa? Opet Sanja? Meduza. Tako je, to je splav meduza. Da vidimo treće. Elektromagnetski zraci sa većom talasnom dužinom od vidljivog dela spektra nazivaju se... Šta kažete vi, Radoljube? Ultra zraci. Infracrveni zraci je tačan odgovor. Da vidimo četvrto. Zbrojovka je svečana pesma, vrsta oružja ili sprava za računanje brojeva. Opet Radoljub. Vrsta oružja. Odlično. Evo petog. Ispod koliko stepeni Celzijusa se pad telesne temperature čoveka dijagnostikuje kao hipotermija? Izvolite, Radoljube. 35. Tako je, ispod 35 stepeni. Da vidimo šesto. Pod kojim nadimkom je poznat engleski kralj Richard I? Sanja? Richard Lalje srce. Tako je, to je tačno. Evo sedmog. Pravo ime tog književnika bilo je Marie Henri Bale, a reč je o... Stendhal. Tako je, tako je, tačno. Da vidimo osmo. Koliko je žena u naslovu filma francuskog reditelja François Ozona? Sada Sanja odgovara. Osam. Odlično. Stigli smo do devetog, pretposlednjeg. Prestonica Farskih ostrva je grad... Torshavn. I da vidimo desete. Deseto, poslednje. Kojim sportom se bavi Britanka Joana Konta? Šta kažete, Sanja? Atletikom. Šta vi kažete? Tenis. Tako je, to je tačan odgovor. Svakako će asocijacije biti odlučujuće za ovu epizodu. Počinjemo tako što Sanja bira polje. Izvolite, Sanja. A3. A3. Zdravstvo. Ministarstvo. Nije. Birajte bolje. A4. Rad. Šta kažete? Dalje. B1. Bolje B1, salon. Kolona, knjižica. Nije. Birajte bolje. A2. Sestra.
Medicina. Odlično. Kolona B ili B? Konačno, lekar. Nije. B2. B2, preparat. Kozmetika, kolona B. Tako je. Konačno? Konačno, dermatologija. Nije. Otvorite polje, Radoljube. V4. V4, zapovedni. Način. Tako je. Konačno? Metoda. Nije. G4. Specijalan. Tretman. Nije. G3. Izuzetan. Poseban. Tako je. I još konačno. Tretman. Tako je, to je to. Lako vam je išla ova prva asocijacija. Da pogledamo, odnosno da čujemo objašnjenje. Medicinski i kozmetički tretman. Tretman je način lečenja ili rešavanja nekog problema i postoji poznati film Gorana Paskaljevića Poseban tretman. Druga asocijacija je pred nama. Koje polje birate? A1. A1, kvar. Šta kažete? Greška. Nije. A3. Hormonski. Poremećaj. Tako je. Konačno, ishrana. Nije. B1. Lice. Recite. Dalje. B2. NN. Nepoznato. Nije. B3. Od poverenja. Čovek. Nije. B4. Od ugleda. Kolona B, osoba. Tako je. Konačno, ličnost. Tako je, bravo, Sanja. Rešenje kolone V je identitet, kolone G glavna i tako smo stigli do ovog pojma ili do rešenja ličnost. Poremećaj ličnosti u psihologiji, osoba, to je već jasno, svaka ličnost ima svoj identitet i glavna ličnost. Da vidimo kojim rezultatom završavamo ovu treću TV slagalicu u stotom ciklusu. Sanja osvojila 128 poena, a Radoljub 93. Radoljube, čestitam, bez obzira što niste pobedili u ovoj epizodi, mislim da ste se izvanredno borili i evo, nije ni tako velika razlika. Kakvi su vaši utisci? Pa kažem, čestitam Sanji, Sanja je favorit i cijelog takmičenja, cijelog ciklusa i ja želim da uspe u tome i navijam za nju. Lepo sa vaše strane, sportski i džentlmenski. Sanja, čestitke još jednom, hoćemo li brojati te čestitke ili nećemo ni to? Zahvalila bih se Radoljubu na čestitkama i moram da priznam da od kada učestvujem u slagalici, da mi nikada više nije bilo žao što sam nekoga pobedila, jer je Radoljub sjajan takmičar i moram da priznam da sam ja njega videla kao jednog od favorita za osvajanje ovog super ciklusa. Stvarno mi je žao, sjajan takmičar, sjajna osoba, korektna borba, stvarno do kraja, odlična. Eto, žao mi je što ne može i onda prođe. Ganuli ste nas, ovo je prvi put da pobednik zapravo se žali što nije pobedio. Stvarno, čudna situacija. Do asocijacije je bilo neizvjesno, kao što sam predvidjela, dobra borba. Eto. Šta da vam kažem, s obzirom na ovaj rezultat, vi svakako idete dalje, prema tome koncentracija za narednu borbu, odnosno za emisiju koju ćemo gledati sutra uveče. Ali pre nego što se definitivno pozdravimo, došli smo do poklona. Uručit ćemo vam poklone, Radoljube. Dobijate dve knjige koje su nastale u okviru izdavaštva RTS-a. Prva je Antologija kuća, evo to je ova ovde, posvećena je remek delima svetske arhitekture koje su obrađene u 23 epizode originalne serije školskog programa radiotelevizije Beograd i sabrana u dva DVD izdanja, dakle i da čitate i da gledate. A tu je još jedna knjiga, Film i muzika, tiče se filmske muzike koja je obrađena u emisijama Radio Beograda tokom 2011. i 2012. godine. I ovde završavamo treću TV slagalicu u ovom stotom ciklusu, našem jubilarnom, na kojem smo veoma ponosni, sa pozivom da već sutra uveče budete ponovo sa nama od 7 sati. Sve najbolje vam želim.